Svima, želim da vas pozdravim na ovoj vanrednoj konferenciji za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri u vezi naravno sa najaktuelnijom temom dana, a to su rezultati predsjedničkih izbora u Americi. Pre svega želim da izjavim saučešće Vladi Republike Srbije i Aleksandru Vučiću zbog poraza Hillary Clinton na predsjedničkim izborima. Vlada je uložila ogroman angažman, lobiranje, sredstva da bi bila na pobedničkoj strani u američkim izborima i totalno je promašila. To samo govori o tome koliko se Aleksandar Vučić i njegovi savjetnici razumeju u svetsku politiku. Ne bi to bio problem da to nema posledice i po državu Srbiju. Kako sada da bilo koji predstavnik države Srbije ide na razgovore sa novim američkim predsjednikom, kada novi američki predsjednik ima informaciju da je predsjednik Vlade Republike Srbije podržao njegovog protivkandidata na izborima. Dakle, Aleksandar Vučić je na ovaj način, podrškom porodici Clinton, osvedočenim ratnim zločincima i neprijateljima srpskog naroda, direktno radio na štetu interesa države Srbije. Međutim, ono što je prava vest dana jeste kraj jednog istorijskog razdoblja u kome su Sjedinjene Američke Države ostale upamćene po izrazito negativnoj ulozi u svetskoj istoriji i početak geopolitičkih promjena na svetskom nivou. Poraz Hillary Clinton i američkog establishmenta, koji je toliko zla naneo srpskom narodu i državi, je za svakog Srbina sveta velika i dobra vest. Svi smo podržavali koliko smo god mogli i želeli koliko smo god želeli da Hillary Clinton bude poražena i to je zaista veliki događaj. Ono što je još važnije, ovim se zapravo otvara jedna nova perspektiva svetske politike. Establishmenti, veliki mediji, velike korporacije, velike političke stranke mogu da budu poražene na izborima od građana, od naroda koji žele da glasaju drugačije. Tako je bilo u Velikoj Britaniji, kada su Britanci izabrali nezavisnost i izlazak iz Europske unije, tako je sada bilo u Sjedinjenim Američkim Državama, kada su Amerikanci izabrali da ih ne vodi korumpirana elita iz Vašingtona, tako će sada taj talas da se nastavi u Evropi sa decembarskim izborima u Austriji i pobedom gospodina Hofera, sa naredne godine izborima u Francuskoj i pobedom Marine Le Pen, a duboko sam uveren i predsjedničkim izborima u Srbiji i pobedom kandidata koji nije kandidat Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Dakle, ovo je jedna nova geopolitička realnost, ovo je jedan novi politički početak, ovo je jedna velika nada i želim za kraj samo to da kažem. Držimo Donalda Trumpa za reč. Nadamo se da će njegovom pobedom, koju mu čestitamo, zaista doći do promene odnosa Sjedinjenih Američkih Država i njihove spoljne politike prema Srbiji, da će se Sjedinjene Američke Države setiti ko im je bio, a ko im nije bio istorijski saveznik u Drugom svetskom ratu na Balkanu, ko im je spasao 500 pilota i poslao ih žive i zdrave u Sjedinjenih Američke Države i kome su, a na prvom mestu to je general Draža Mihajlović i to je srpski narod, mnogo dužni. Siguran sam da Donald Trump može da ispravi ovu istorijsku nepravdu, može da okrene novi list spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država prema Srbiji ako hoće. Mi ga držimo za reč i nadamo se da je njegova pobeda zaista početak jednih novih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, za koje smo mi više nego zainteresovani. Jer dobro znamo da postoji jedna druga Amerika, Amerika koja ne mrzi Srbiju, Amerika koja ne mrzi Srbe, Amerika koja ne bi bombardovala Srbiju i koja ne želi da ima loše odnose sa svojim istorijskim saveznikom iz Drugog svjetskog rata. Nadam se da je ta Amerika pobedila na američkim izborima i da će Donald Trump biti njen glas. Ono što je za nas iz Dveri najvažnije, ovo je početak talasa pada različitih političkih establishmenta koji loše vode razne države i narode širom sveta. Tako je pao britanski establishment, sada je pao američki establishment, krećemo dalje širom Evrope, dolaze novi lideri, dolaze nove ideje, dolazi jedna geopolitička promjena za koju je sada najvažnije da ona dođe u Srbiju sa prolećem u aprilu mesecu iduće godine na predsjedničkim izborima. I kao u ovom trenutku jedini kandidat za predsjednika Srbije iz redova opozicije, već vam prenosim i jedan od slogana naše kampanje, parafrazirajući naravno Donalda Trumpa, a to je učinimo da Srbija ponovo bude velika.
Dveri. Dveri su anti-establishment u Srbiji, Dveri su taj talas koji dolazi iz svetske politike u Srbiju. Dakle, mi nismo deo sistema, mi nikada nismo bili na vlasti, iza sebe nemamo afere, nismo korumpirani, donosimo potpuno nove ideje i predstavljamo istinsku i pravu opoziciju. Ne lažnu, ne opoziciju unutar sistema koja služi samo za glumatanje opozicije, nego smo prava antisistemska opozicija. Mi bismo radili sve suprotno od onoga što danas radi Aleksandar Vučić. Mi smo protiv ulaska Srbije u NATO, mi smo protiv ulaska Srbije u Europsku uniju, mi smo protiv ovog neoliberalnog ekonomskog modela, mi smo protiv MMF-a i vidite koja je ključna razlika između nas i ove vlasti. I koliko smo zapravo u duhu sa onim što je danas glavno u Evropi. Vidite, nije Aleksandar Vučić prijatelj sa Viktorom Orbanom kad su njihove politike potpuno suprotne. Mnogo je politika Dveri bliža politici Viktora Orbana. Aleksandar Vučić ne sme da izbaci MMF iz Srbije. Viktor Orban to sme. Aleksandar Vučić ne sme da valutnu klauzulu ukine i da sve kredite indeksirane u stranim valutama prebaci u dinar. Viktor Orban je to uradio. Dakle, to je duh nove Evrope. To su nove ideje koje će, siguran sam, na proleće doći u Srbiju na predsjedničkim izborima. Izvolite, ako imaš koje vaše pitanje? Uvažavajući posebno dve drage koleginice koje su se odazvale ovoj konferenciji za medije. 3, ja se izvinjavam. Sve 3. Izvolite. Opoziciju u Narodnoj skupštini Republike Srbije na prvom mestu glumi LDP i LSV. LDP i LSV su u direktnom dogovoru sa Vladom Srbije i Aleksandrom Vučićem i samo čekaju da ih on primi u vlast, za što se zapravo jedino zalažu i što im je jedino bitno. Jer su im politike potpuno iste. Između njihovih politika nema nikakve razlike. Oni ne mogu i da hoće biti opozicija. I ono što jeste dramatično i što jeste problematično, Srpska radikalna stranka, nažalost, često nije prava opozicija iz prostog razloga što se očito vidi da postoji dogovor između Vojislava Šešelja i Aleksandra Vučića o nenapadanju. Ja ne znam šta je priroda tog dogovora i ne znam zašto je taj dogovor napravljen, ali to nije onaj Vojislav Šešelj koga poznajemo i koji bi sigurno mnogo radikalnije mogao da nastupi protiv vlasti kad bi hteo. On nastupa protiv Tome Nikolića, protiv Martinovića ili ne znam kojih drugih ešalona Srpske napredne stranke, ali se Aleksandar Vučić uvek preskače. Dakle, to nije opozicija ako vi ne napadate glavnog odgovornog. Ako izbegavate odgovornost glavnog odgovornog. Vas ima toliko da su vaši aplauzi daleko najjači. I zato ja zahtevam da predsednik Narodne skupštine upozori goste koji su ovde da ćute i posmatraju i moraju da budu objektivni, neutralni, da ne mogu da aplaudiraju. Jer onda je ispalo ne mogu gosti da aplaudiraju osim na svečanim sednicama. Kao što ne mogu da glasaju. Oni su ovde da kontrolišu rad Narodne skupštine, a ne da se izjašnjavaju. Onda ispade da ste vi 2 puta više dobili glasova na izborima. Onda ste vi dobili 120%. Ja zahtevam da se upozore gosti da ne mogu da aplaudiraju i da dobacuju. Zahvaljujem. Svakako molim dakle goste koji su, iako su, jer ja stvarno nisam obraćala pažnju, tapšali su poslanici sa liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, što nije zabranjeno, ali nisam zaista obratila pažnju da li je neko od prisutnih galerijama tapšao. Molim vas da to ubuduće ne činite, iako među pozvanima, unapred se izvinjavam, ima i predstavnika različitih ambasada ovde, tako da se na njih, pretpostavljam, to i ne odnosi. Vidjet ćemo kada će se polagati zakletva, ali molim prisutne dakle da ne komentarišu izlaganja i ne tapšu niko. Dobro. Iako u članu 106, istine radi, nije definisano tapšanje. Ako ćemo se držati Poslovnika. U članu 106 nema ni toga, ali idemo dalje. Čedomir Jovanović, izvolite.
Nemojte se isključivati, samo se ponovo prijavite, ja ću sve ostalo. Gospođo predsednice, poštovano predsedništvo, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Vučiću, teško da postoji veća razlika između ozbiljnosti situacije u kojoj se nalazi čitavo društvo i atmosfere u kojoj protiče ova rasprava o vašem ekspozeu i o samoj Vladi. Vaša uverljiva pobeda na izborima, sve ono što je usledilo u ova 3 meseca nakon njih, a potom ono što ste juče rekli, na prvi pogled Srbiju opisuje kao zemlju u kojoj se sve zna, kao zemlju u kojoj je budućnost apsolutno izvesna, upravo onakva kako ste vi najavili u svom jučerašnjem nastupu. Meni nije bio problem da vas slušam. Nikad nisam izlazio iz Skupštine, a uvek sam činio sve u granicama onog što je normalno da u Skupštini budem što jači. To je vaše pravo, dali su vam ga građani Srbije. Da govorite 20 minuta kao svojevremeno Mirko Cvetković, 6 sati ili onoliko koliko smatrate da je potrebno da bi uverili parlament i zemlju da nisu pogrešili, da vi znate šta je ono što treba da se uradi i da ste sposobni to da uradite. Vaših 6 sati, gospodine Vučiću, proteklo je u detaljnim analizama poslova koje ste radili i manje ili više preciznim, možda čak i često preopširnim opisima onog što želite da uradite. Meni je to više ličilo na neku gotovo stručnu raspravu koja se vodi u okviru svakog resora. I ne mislim da ste to uradili slučajno. Mislim da ste time želeli da uverite i ljude i nas da ste vrlo ozbiljni i da znate šta je ono što se mora uraditi u vremenu koje je pred nama. Reći vam šta smatram velikim nedostatkom. 6 sati, a tako malo politike, gospodine Vučiću. Politike. Ne mislim da je to slučajno. Nema puno ljudi, mislim da se mogu nabrojati na prste jedne ruke u ovoj sali koji imaju dovoljno političkog iskustva i svakako ste vi među njima. Ne mislim da je to bilo slučajno. I to je ono što me brine. Kada smo prvi put razgovarali ovde u parlamentu, vi kao predstavnik koalicije koja dolazi na vlast, a ja kao predstavnik opozicione stranke 2012. godine, to je bila oštra polemika. Nije bila nepristojna, nije bila svađa, ali je bila oštra polemika. Zbog velikih političkih razlika koje su tada postojali među nama. Mislim da je na YouTube-u jedna od najgledanijih i dan danas. Danas ste vi u politici ćutali ili govorili vešto izbegavajući klizav teren, a ja o njoj želim da govorim i pritom ne verujem da se više tako puno razlikujemo. To nije zato što ste vi uspeli posle Radulovića da mi date neki kredit, niti je to zbog toga što nema nekog drugog političkog puta pred nama, nego zato što ste, kada ste došli na vlast, vi otvoreno vrlo često govorili na isti način o problemima zemlje kao što smo mi to činili oduvek. Zbog toga želim da nas vratim na tu politiku. Jer treća vlada vaše stranke i vaše vladajuće koalicije govori o pregršt problema. Neki su delimično rešeni, neki se rešavaju, neki nisu dotaknuti, ali, gospodine Vučiću, ne govorimo o uzroku svega toga. Često ste ovde i danas i juče, čak niste ni apelovali. To je bio imperativ. Insistirali na promenama. Govorili da nešto više ne može i da ni po koju cenu
na takvo ponašanje nećete pristati. Mislim da ste govorili o mentalitetu ove zemlje i o potrebi da se on menja. Ali, gospodine Vučiću, svi ti naši problemi, ti nedovršeni putevi, ta pruga kojom se putuje sporije nego pre gotovo 200 godina, to uništeno obrazovanje, propala industrija koju ćemo reindustrializovati, evo gospodin Knežević dolazi iz Renjanina, Amerikanci su snimali filmove o Servu Mihalju, a Servo Mihalj je proizvodio 20% hrane u zemlji od gotovo 25 miliona stanovnika. Sve to što je propalo i što je danas problem, ima uzrok u pogrešnoj politici. Nismo puno razgovarali, svakako ne skriveno, u ovom međuvremenu, ali mislim da vi vrlo dobro znate, zato bih želeo da o tome nešto kažete. Na koji način ćemo mi rešiti, dati odgovor na 3 ključna pitanja od kojih zavisi budućnost ove zemlje, od kojih zavisi dolazak nekog novog investitora, od kojih zavisi procen nekog mladog čoveka da ostane ovde da živi, a ne da ode, lekara da nastavi da leči, a ne da potraži sreću na nekom drugom mestu i da ne nabrajam sve ono što je ta negativna statistika Srbije danas. Kosovo, Bosna, Evropa ili Rusija? To su 3 velika politička pitanja. Na njih smo delimično odgovarali. Onda kada smo povlačili ispravne poteze, to samo po sebi nije bilo dovoljno. A danas čini mi se da ovako komplikovanim okolnostima više nemamo ni prostor za manevrisanje koje smo imali do sada. Pa posle toga, vrlo komplikovan odnos u regionu i na kraju, a zapravo najvažnije, naši međusobni odnosi. Ovako tragično podeljena zemlja, ona ne može ništa drugo osim da bude neuspešna. Jer ideje iza kojih vi ovde stajete u svom ekspozeu su ideje koje traže vreme i traže spremnost društva da se tim ciljevima posveti, a obavezu političara da ih ne osporavaju, nego da se samo takmiče. Pa da recimo ja kritikujem izbor nekog vašeg ministra uz poruku da bi možda neki za koga ja stanem napravio brže autoput, brže završio Kostolac, efikasnije reindustrializovao Srbiju, efikasnije pregovarao oko kredita nego što to čini vaš ministar finansija, ali ne da osporavam u startu sve ono što je vaša namera. Mi danas nismo takva zemlja. I to se videlo na čudan način i juče. To ne može da promeni opozicija. To morate da promenite vi. Od vaše spremnosti da se tom poslu posvetite zavisi i budućnost ove zemlje. Vi o tome niste govorili. Često ste komentarisali kritike kojima ste izloženi. Uz stav da vi možete to da podnesete, ali da smatrate da je tako nešto nekorektno. Vrlo dobro znate kakva je naša politika. I da niko od nas zapravo ne može sebe reći da je u njoj pronašao Bog zna kakvo zadovoljstvo i sreću. Meni je žao što mi nismo uspeli da se dogovorimo. Ne oko toga da LDP bude u Vladi ili da ja zauzmem neko mesto ministara koje danas predlažete. Što nismo uspeli kao društvo da se dogovorimo oko načina na koji ćemo zajedno odgovoriti na te ključne probleme. Jer do sada u tome nismo bili uspešni. Koga briga, gospodine Vučiću, kako se zvao onaj ko je 90-ih bio dužan da se stara o interesima ove zemlje, pa da postavi pitanje rečenice. Ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo, malo morgen, ješćemo korenje, nećemo se saginjati. Šta to danas više znači?
koliko je bila besmislena moja rasprava sa vašim nekadašnjim predsednikom, a danas ovde opozicionim šefom poslaničke grupe, gospodinom Šešeljem, oko 90-ih i onog što je tada on radio. Kakvi besmislena? Vrlo smislena. Hoću da vas pitam, ako ste već to prećutali juče, da li možete danas da nam kažete? Šta ćemo uraditi sa tim Gordijevim čvorom Kosova? Koje mi imamo u svojoj preambuli, a većina sveta na olimpijskim igrama kao nezavisnu zemlju u Brazilu. Ja ne znam ni za jednu državu koja sama po sebi tako nešto prihvatila i odrekla se dela svoje teritorije. Ali ne znam ni za jednu zemlju koja je sebe dovela u takvu situaciju. A posebno ne znam da bilo ko ima pravo, a sebi smo davali u prošlosti za pravo, da rizikuje opstanak čitavog naroda zbog nespremnosti da to društvo menja kako bi ono bilo u stanju da prođe test realnosti. Nismo mi ovakvi kakvi smo danas slučajno. Mi danas svojim životom plaćamo cenu pogrešne i neodgovorne politike. Podržao sam vas 2013. godine kada ste potpisali Briselski sporazum. Nikad nisam rekao da mislim da je loše to što vrlo često sa više ili manje sličnosti zapravo iznosite stavove koje smo mi iznosili godinama. Jer bi bilo besmisleno da oko toga polemišemo. Možemo oko nečeg drugog. Da li bi mi to uradili efikasnije? Ali svako ne možemo da polemišemo oko opredeljenja da se čuva mir u Bosni. Da se pronađe neki način normalne komunikacije odnosa sa Hrvatskom. I da se prevaziđu podele ovde u Srbiji. O tome mi danas treba da razgovaramo. Doveli ste jednog od najvećih investitora u svetu ovde u zemlji. I jedino ko je bio spreman da uloži novac u projekat koji je nazvan Beograd na vodi. Imali smo i drugi projekat na reci. Iza njega su stajali Mišković i Beko, uložili su 100 miliona evra, nije od toga bilo bog zna šta, velika osuda, sumnje i na kraju propast. Kako smo uspeli da od nečega što je velika šansa za zemlju napravimo generator unutrašnjih podela koje nas opisuju kao društvo koje nije sposobno da se dogovori unutar sebe oko onog što mora da uradi? Kako mislite to da prevazi? Juče ste pomenuli te 3 šupe. A zamislite kakve su to te 3 šupe kada su jedno od ključnih političkih pitanja na koje vi svakoga dana odgovarate, dobili ste 50% na izborima. To su ozbiljni problemi. To moramo da rešimo. Odnos sa Evropom i sa Rusijom. Vrlo teško pitanje. Na njega u ovoj zemlji niko nije odgovorio do sada. Kada govorite o političkim uzorima, kada navodite primere koji vas inspirišu da ovde tražite podršku za određene programe, vi pominjete zemlje koje su uglavnom na zapadu. Govorite o obrazovanju u Švajcarskoj, u Austriji, o tome da sad Amerika pokušava to da uhvati. Kako ćemo mi rešiti tu podeljenost unutar samih sebe? Šta ćemo da radimo u ovako komplikovanom vremenu ukoliko nastavimo da insistiramo na toj politici koja je strateški neodrživa? Šta ćemo uraditi kada, recimo, komplikovanu situaciju u Bosni, kada komplikovanu situaciju u Bosni potpuno izgubimo kontrolu nad njom, zbog toga što je ona u međuvremenu evoluirala i što prevazilazi naše sposobnosti? Ko je taj ko će nam pomoći u prevazilaženju tog problema? Bio sam prošle nedelje u Busijama, naravno. Ali koliko tih busija mi imamo u svom životu? Jer možemo mi da kažemo jedni drugima da smo osigurali budućnost ove zemlje. Na takav način da makar naša deca u njoj mogu da žive lišena tog iskustva koje smo imali i mi i svi pre nas. Vi znate da mi godinama insistiramo na članstvu Srbije u NATO-u.
Znate da je prepreka za to mnogo ozbiljnija od jedne deklaracije koja je usvojena u ovom parlamentu u kojoj se kaže da ćemo biti vojno neutralna zemlja. Moramo otvoreno o nekim pitanjima da razgovaramo. Bez te otvorenosti ona će ostati bez odgovora, a ne znam onda koliko poslanika i procenata na izborima treba da dobije neka buduća vlada da bi mogla da bude sposobna da ih reši. Više vremena za to nemam. Za to više nemamo vremena. Dosta toga ste ovde rekli o ekonomiji, o zdravstvu, pominjao sam obrazovanje, infrastrukturu, pominjali ste pravosuđe. To su poslovi koji traže neki kontinuitet. Nećemo valjda od vlade do vlade menjati ustave ove zemlje, programe obrazovanja. Ne znam šta da vam kažem za taj klinički centar. Odrastao sam u ovom gradu, posle 40 godina priča o kliničkom centru koji će se završiti. Ne znam koliko tendera, koliko pokretanja radova, koliko propasti, ali očigledno to je problem koji prevazilazi sposobnosti jednog ministra ili jedne vlade. Zašto je to tako? Ne mogu da vam odgovorim kad ni vi sami ne možete kažete gde nestaje milijarda iz budžeta za zdravstvo. Mogu da vam kažem da sve to ovu zemlju opisuje kao nedovršeno i društvo kao društvo koje previše luta. Zato nam je potrebna jasna vlada. Politički jasna. O tome želimo da se danas razgovara. Ne mogu ja da polemišem sa vama kad kažete rušit ćemo deficit budžeta. Pa naravno da to treba da se radi. Ne mogu da vas optužujem. Neki vas optužuju što se zadužujete. I traže da se povećaju plate i penzije. Ja ne znam ko je to još uspeo u svetu. Neću da poentiram. Mi na tome ne želimo da poentiramo. Ne znam kako može da funkcioniše ekonomija u kojoj je rast društvenog proizvoda u ovom trenutku, na primjer, 3 puta manji od kamata pod kojima smo uzimali kredite pre 5 godina. Ne znam jeste vratili onaj od 10% koji je uzet 2011. negde u Americi. Uzmete 10%, a imate u tom trenutku 1 rast društvenih proizvoda. Pa kako to može se vraća? Šta da pričamo o agraru? 50 godina nije urađena komasacija zemlje. Hoćemo navodnjavanje. Kako kad zakupac koji zakupljuje zemlju ima 1000 hektara na 30-40 parcela? Svake godine izlazi i ponovo traži zemlju u zakup. Kako može da kupi mehanizaciju kad nije sigurno da će opet obrađivati? Kako može da bude u kooperaciji sa nekim kad nema izvesnosti u svemu tome? Hoćemo dualno obrazovanje, ali to zavisi od sposobnosti ministra da izdrži sve ono što čeka ministra prosvete u vremenu koje je pred njim. Zašto nam u svakoj vladi ministri prosvete odlaze? Šta je to bilo? Neki ministri ovde više nisu ministri. Imali ste Tasovca, kada je došao u vladu, on je došao kao jedan od najcenjenijih javnih ličnosti. Došao je sa Udovičićem, tada, koliko se sećam, 2013. godine. Uspešan direktor Filharmonije, jedan od najuticajnijih javnih ličnosti. Za razliku od mnogih, ja mislim da je on dobro radio svoj posao. Ja mislim da je dobro radio svoj posao. I da je rezao tamo gde baš boli. Ne znam kakav će biti novi ministar, ne želim o tome da, nemam na osnovu čega sad da govorim. Ali zašto su ti ljudi promenjeni? Gde su pogrešili? Da li su odustali? Ako su odustali, zbog čega? Ili ste vi pogrešili, kad ste ih izabrali? Ne bi vam bio prvi, imali ste i druge ministre koji ste birali, pa niste znali šta ćete sa njima. I to je vaša odgovornost. Imajući u vidu to o čemu sam nekoliko puta ovde govorio u prethodnim godinama, bojim se da vi sa ovakvom vladom ne možete sami da rešite te probleme. A pomoć ne tražite. Hoćete da vam kažem kako se to završava? Pa ja sam bio u vladi u kojoj je 2 ili 3 ljudi pokušavalo sve da uradi, jer je na to bilo prinuđeno. Pa i u stranci u kojoj je važilo to pravilo. Na kraju smo bili neuspešni. Sve ono što je urađeno, a bilo je pozitivno, ostalo je u drugom planu pred onim poslovima koje nisu mogli sami da završe. Kako vi mislite da date odgovor na ta ključna politička pitanja? Naravno da piše u Ustavu da je Kosovo deo Srbije. Naravno da u Briselskom sporazumu piše pravo srpske zajednice na Kosovu na svoju zajednicu. Ali toga nema u stvarnosti. Ne važe ni sporazumi koji su potpisani sa drugim državama. Ruši se demarkaciona linija sa Crnom Gorom.
Jel očekujemo stabilnost u perspektivi? Ne. Jer ima svet vremena za nas? Nema. Pa ko će onda biti vaš partner u svemu tome? Hvala vam. Vreme je prošlo, da sigurno... Nemate vi pravo, gospodin Šešelj. Da nastavite dijalog. Ako se premijer... Ne čujem vas uopšte. Ne čujem vas kad dobacujete premijera. Izvinjavam se, mandatar želi da odgovori. Tako. Dobro, o replici odlučuje predsedavajući. Molim vas, mandatar se javio. Izvolite. Jel vam odgovara da ne bi bilo problema da vas pomenem pa da dobijete opet repliku ili kako? Dobro, evo čim ja završim dobit ćete. Je li to u redu? Nemojte da verujete u to, vidite da je ovde pola 5, satovi ne rade. Ja merim vreme, izvolite. Dakle, gospodine Jovanoviću, nekoliko ste ozbiljnih stvari izneli i neću biti u stanju da na sve odgovorim. Ne zato što ne bih mogao da odgovorim u 4 oka, već postoje stvari o kojima ne mogu da govorim. Odgovorit ću najpre na ovo poslednje oko grešaka i postavljanja ministara. Uvek to imate kao grešku, pri čemu ne mislim da je greška bio ni Tasovac ni Verbić. Bili su greška neki drugi. I to sam uvek priznao i nikada taj problem nemam. I to će mi se dogoditi, to mi se moguće dogodilo i danas ili juče. Ne mislim da je to nešto neljudski, nešto što nije normalno, a to je život. To vam se uvek dogodi. Ako nemate previše takvih grešaka, onda ste dobar posao napravili. Ja mislim da izbor vlade pokazuje da takvih grešaka nije bilo mnogo, jer ja nemam šta loše da kažem ni o Verbiću, ni o Tasovcu. Ne zaboravite da je Verbić imao hrabrosti da uđe među prosvetne radnike kada je bio i štrajk, imao pravo i on se saglasio sa stavom vlade, što izuzetno cenim, kada je shvatio da upravo zbog deficita o kojem ste govorili moramo da idemo na mere fiskalne konsolidacije i pretrpeo naravno najteže kritike i najteže napade u njegovom sektoru. I kantu vode ili ne znam šta već i sve to. Ali u svakom slučaju ponekad potrebno i donosite odluku i po tome kako da menjate energiju i kako da unesete nešto svežine. I ne mislim da neko mora da bude loš, da ne bi bio ministar. Nije ministar ni Nikola Selaković, ne zato što je bio loš. Mislim da je bio dobar, ali postoje neke druge stvari i neki drugi razlozi i profesionalni i lični i svakojaki zbog kojih takvu odluku donesete. Ja mislim da vlada od 2014. do 2016. će svakako, i o tome sam razgovarao i sa Vujovićem, koji je nesumnjivo jedan od najvećih, bolje da ja ne kažem najveći stručnjak za finansije u našoj zemlji, ali jedan od najvećih svakako i nekima koji su pravili vlade u senci. On je mentor njihovim ministrima i učitelji i tako dalje. Čovjek koji je 26-7 godina proveo u Svetskoj banci i MMF-u. Mislim da će ta vlada ući u istoriju zbog načina na koji je rešila probleme u javnim finansijama, pre svega oko deficita i razume se zbog brzog oporavka privrede, neočekivano brzog oporavka privrede bez uticaja potrošnje na rast, dakle sa uticajem samo investicija i izvoza. Sada dođemo na ono što ste vi suštinski rekli i postavili kao ključna pitanja na koja neću moći u celini da vam odgovorim. Govorit ću onoliko koliko mogu. Mi smo ta pitanja pokretali u našim razgovorima. Pitanja Kosova, Bosne i Hercegovine i našeg odnosa prema Evropi i Rusiji. Što se tiče pitanja Kosova, jedino rešenje trenutno koje bi preseklo Gordijev čvor, da mi to otvoreno kažemo našem narodu i našim građanima, bilo bi da vlada učini priznanje Kosova. Vlada to ne može, vlada to neće i mislim da je... I u pravu ste da mi tu imamo mnogo problema i s ove moje patriotske strane, gde lažemo jedni druge, gde nam je to najcenjenija reč, a kad ih pitate, a kad ste poslednji put bili u Glogovcu,
ne znaju ni gde je Glogovac i ne znaju da nema ni jednog Srbina odavno, a da i pre nego što je došlo do sukoba na Kosovu i Metohiji je svega nekoliko Srba živelo koje smo postavljali samo da bi upravljali opštinom. Po tome da kriminalci koji nam prave fantomske firme, razni kriminalci, prave fantomske firme gde napišu da su tu firmu osnovali u Srbici zato što misle da je to srpsko mesto, jer ima u osnovi reči Srb, ne znajući da tamo danas, sem u manastiru Devič, nema ni jednog Srbina, da ih nije bilo, Boga mi, mnogo ni pre rata, taman koliko u Glogovcu. Zato što je tačno da nas neznanje dobrim delom vodi u ekstremizam kojem volimo da aplaudiramo i kojem se divimo. Ali to ne znači da imamo pravo da prihvatimo da se odreknemo onoga što je naša teritorija, jer dozvolit ćete, po tom principu i u mnogim drugim zemljama u okruženju bi se menjale granice mnogo brže nego što bi se menjale granice Republike Srbije. Zato to Vlada Srbije ne može da prihvati. Ali zato sam svestan i zato dobro znate da smo radili težak i najgori posao. Profesionalno mi je najteži dan bio kada sam dan posle Briselskog sporazuma, jer je Dačić imao obavezu u Americi, ako se ne varam, morao da odem u Kosovsku Mitrovicu da objasnim svim Srbima šta je Briselski sporazum. I tada sam im rekao jednu rečenicu. Ceo dan i celu noć sam trpeo uvrede, psovke, fizičke napade. To je moj posao kao predsednika Vlade da trpim od svog naroda. Tada sam im rekao jednu rečenicu. Zapamtite, kao što smo napadali Dejtonski sporazum. I danas sam mogu da nađem gde nam je Grahovo, gde nam je Drvar, gde nam je Petrovac, šta nam je sa Ključem, šta nam je sa Glamočem, šta nam je sa okolinom Sarajeva, gde su Srbi živeli od Ilidže, Vozuće, Rajlovca do mnogih drugih stvari. Danas nam je Dejton sveto pismo koje štiti prava Srba, koje štiti prava Republike Srpske i koji čuva Republiku Srpsku. Njima sam tada rekao, pozivaćemo se na Briselski sporazum, biće nam kao sveto pismo. I pogledajte danas. Danas se događa to da albanska strana ne ispunjava Briselski sporazum. I ja mogu da vidim i zašto. Ja čitam prevedeno, ne znam, ne mogu da se pohvalim da znam albanski jezik, ali čitam prevedenu i albansku štampu sa Kosova i sve drugo. Vidim kakve su razmirice, kakve su tenzije među njima i kako to izgleda. Ali oni dugo neće imati bolju političku situaciju da bi mogli da isporuče ono što je dogovoreno u Briselu. Oni naravno svaki dan koriste priliku da nas napadnu, ja to i prećutim. Jer kad pričaju o nekim dogovorima, oni ih drugačije tumače, nije ni važno. Zato što mi sa njima moramo da radimo i moramo da razgovaramo. Onaj ko neće da razgovara i ko misli, to će da se reši, što pričaš ti sa njima? Jer bih dobio bezbroj aplauza sad da kažem, dosta je bilo razgovora, sad ćemo to da isečemo i nema više. To su takve gluposti da nemam reči. Tamo živi veliki broj ljudi. A kad biste im rekli sutradana, hoćete da ovde ima 60 poslanika Albanaca sa Kosova, a da vi ne budete poslanici, odjednom bi se svi uhvatili za glavu i rekli bi, stani malo, nećemo baš to tako. Da budemo sasvim iskreni, i tu ste u pravu. Zato nam je potrebna, i zato mislim da su to ljudi razumeli, potrebna nam je ozbiljna i odgovorna politika. S jedne strane nacionalno odgovorna, a s druge strane, nacionalno odgovorna u smislu zaštite i naših granica i naše teritorije, ali s druge strane nacionalno odgovorna iz ugla u kojem ste vi govorili, koja će da znači ne sukobe i ne pogled s visine, da smo mi iberales i da su oni niža rasa i niži narod, što kad pogledate istraživanje vidite da to jedan deo naših ljudi na takav način razmišlja, pre svega o Albancima. A mi moramo da se borimo za to da imamo više Albanaca u centralnoj Srbiji, da prolaze kroz Beograd, da ovde ostavljaju novac. A mi to kad na takav način kažemo, plašim se da, kada se tome suprotstavlja, plašim se da ne razmišljamo dovoljno o svojoj budućnosti. Albanci su narod u narastanju, trenutno su drugi po veličini na Zapadnom Balkanu, mi smo najveći narod, što neće biti slučaj za 40 godina ako sebe ne promenimo i ako ne uradimo nešto i po pitanju nataliteta i po drugim ključnim pitanjima. I o tome neko mora da vodi računa.
I kao što vi znate, a znam da znate jer znam sa kojim strancima možete da razgovarate, oni svi prave strategiju na srpsko-albanskom odnosu. Zato što znaju da u narednih 130, 140 godina, jer oni za taj period gledaju, to će biti dva ključna naroda na Zapadnom Balkanu. Mi sa tim ljudima moramo da razgovaramo. Mi sa tim ljudima moramo da tražimo rešenja u budućnosti. Onaj ko ne želi da traži rešenja i onaj ko ne želi da razgovara, taj ne može da razume dobro kakva je budućnost Srbije. To nije pitanje šta želi Zapad. To je pitanje našeg odnosa sa ljudima sa kojima živimo. Ja ne vidim da je u ovom trenutku moguće da vodimo bolju politiku, ali ste u pravu za jednu stvar. Potrebno je da više ljudi se uključi u to. I bit će vremena i da se razgovara i bit će vremena i da se radi. Što se Bosne i Hercegovine tiče, situacija je komplikovanija. Mnogo komplikovanija i mnogo teža. Zato što uključuje i dva spoljna faktora iz regiona, a to su Republika Srbija i Republika Hrvatska. Kao garante i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Nemamo nikakvu krivicu i neću da prihvatim da smo mi isti. Nikakvu krivicu nemamo za današnji odnos sa Republikom Hrvatskom. Ni u čemu nismo isti. Ništa im nismo uradili. Postoje neki drugi razlozi o kojima neću da govorim ovde pred ljudima, postoje neke stvari koje kao predsednik vlade i neko ko je šef službi pa to znam šta su i različiti razlozi i naša je stvar da pomognemo našem narodu. Uspeli smo da obezbedimo da Republika Srpska ima dobre odnose sa Republikom Srbijom, da izađe iz nekoliko političkih turbulentnih kriza, zajedno smo to radili i mi i oni. Uspeli smo takođe da sa predstavnicima Srba u Hrvatskoj imamo najbolji odnos, a oni, kao što znate, sve su samo ne ekstremisti. I vidite, za razliku od drugih, koji su u Busijama mogli da vam nešto opsuju i da dobaci i da ne znam šta kažu, ja sam bio veoma zadovoljan što ste vi bili u Busijama. I vidite, nije mi teško da to kažem javno. I mislim da je to bio odličan signal. I voleo bih da je više ljudi došlo iz različitih političkih partija u Busije i da pokaže poštovanje i prema srpskim žrtvama i poštovanje prema onima koji su bili naterani da pobegnu iz Krajine u to vreme. I ja nemam problem sa tim. Ja se ne opredeljujem prema ličnostima i prema tome da li mi se nečije lice manje ili više dopada. Opredeljujem se prema postupcima i prema onome ko nešto čini ili ne čini za Srbiju. Ovaj Gordijev čvor nemoguće je preseći. Ta borba, ta bitka će da traje, ali je važno da mi dobro znamo šta je realno i da u skladu sa realnošću povlačimo svoje političke poteze. I ja mislim da smo na takav način političke poteze povlačili, tako ćemo da činimo i u budućnosti. I u skladu sa onim što sam juče govorio. Rekli ste o nečemu takođe važnom. A razmislite o tome, gospodine Jovanoviću, a neću vam odgovoriti do kraja. Dokle bi nas dovelo da vodimo drugačiju politiku, a dobro znate kakav je odnos našeg naroda kada pričate o različitim svetskim silama. Ovo je jedini način vođenja politike da ne izgubimo sve druge i da ne budemo samo uz jedne. Jedini mogući način vođenja politike je da Srbija održava dobre odnose sa svima, da ima svoj strateški cilj Evropsku uniju, ali da drži najbolje odnose i sa Ruskom Federacijom, da pitate narod. Da pitamo Čedomire narod na referendumu. Ja bih izgubio sigurno. Šta je bre, što vam toliko smeta što ljudi aplaudiraju? Pristojni ljudi, normalni. Nemojte ko Boga vas molim, aplaudirajte njima kad govore da dobiju malo više snage, da pomisle da su jači. Nemoj se sekirate, bit će to u redu. Dakle, nije, nego poslanička grupa SNS ima mnogo poslanika, to odjekuje. Izvinjavam se. Jel treba zbog replike? Hoće čovjek Čede repliku, ne Da, samo da završi mandatar. Jeste završili obraćanje? Nisam još. Dakle,
Nisam siguran da bi politika koju sam predstavio juče, da je na takav način ogolimo, dobila većinsku podršku. A da ne dobije većinsku podršku, plašim se da bi bila predstavljena na drugačiji ili ogoljeniji način, plašim se da bismo izgubili Srbiju. Sa druge strane, govorili ste o podeljenosti u društvu. Ja ne vidim podeljenost u društvu, vidim ostrašćenost u društvu. Vidim, prvo, nemamo dva dela, imamo različite i polove, imamo i centralni deo, ali vidim ostrašćenost. I kada govorite, potpuno ste u pravu i za Luku Beograd, ma šta ja mislio o tim ljudima, potpuno ste u pravu i za Beograd na vodi, sve je tačno. Nemam šta da dodam. Šta god da dodam, pogrešio bih. Oko 3 šupe, nije problem u 3 šupe, u pravu ste. Nikada šupe nisu bile problem. Nikada nisu bili ni oni koji su tu dovodili autobuse protivzakonito da se parkiraju, naplaćivali im parkiranje, a da za to nisu imali pravo. Nikakav problem što se bavili kriminalom, ništa. Problem je u 3 šupe ne zbog toga. Problem je u tome što je problem Aleksandar Vučić, ja ću da vam kažem. Nije problem u Siniša Mali, nije problem taj i taj. Neko da uloži $3 miliona u kampanju za 3 šupe. Uložio je $3 miliona zato što je hteo nečiju drugu glavu. To je suština. I nisu važne te 3 šupe. Naći će nove 3 šupe. Naći će i 2 šupe. Naći će šta god hoće da se pozovu i da nađu nešto kao dovoljan razlog. A Lajbnicovih dovoljnih razloga koliko hoćete. Kao što nikada nisam razumeo sve što je pričano oko helikoptera. Nikada nisam razumeo. Stavljao sam se u cipele onih koji su to radili i rekao sam, ja ovo nikada ne bih uradio. Ne razumem o čemu se radi. Onda sam video kako je pomagana kampanja za helikoptere takođe sa strane. I onda sam shvatio da je to neko osetio kao politički projekat, isto kao što su u Rumuniji uradili, isto kao što su u Albaniji uradili, isto kao što su u Slovačkoj uradili. Nećete verovati, na isti način, ista priča o helikopteru. Slučajno o helikopteru. Sve na isti način. Zašto je to potrebno? A to je potrebno kada ne možete da nađete ozbiljnu argumentaciju. Onda neko mora da se služi neistinama, neko mora da se, pri tome uopšte ne govorim o vama naravno, da se služi lažima i da koristi to za svoju najprljaviju moguću kampanju, da koristi strast i emocije, jer ništa drugo nemaju. I došli smo dotle da ljudima smeta, šta mene briga što nemamo deficit. Super, najbolje da imamo uništene javne finansije. Najviše smetaju ljudi, oni koji su najmarljiviji, oni koji su najvredniji. Dotle smo došli u Srbiji. To je problem ostrašćenosti, zato što neki ne mogu da rade, bore se za svoje izgubljene pozicije. Ja sam juče pročitao podatke. Koje god ubistvo da se desi, a nema zemlje, nema grada u kojoj se to ne desi. U Baltimoru u jednom mesecu ste imali 83 ubijena. U Čikagu 65, mislim da je to bio prošli mesec. Slušajte ljudi, u Srbiji to nemate za po 4 meseca, 5 meseci, celoj Srbiji. Baltimor je mnogo manji od Srbije, pa ste imali to na mesečnom nivou. Prvo objašnjenje je svuda je vratile se 90. A što se vratile 90. Pa zašto ne znamo što drugo kažemo? Zašto naše bismo volili da vidimo na vlasti, moramo da im pomognemo, mi ćemo tako da živimo bolje i nemoj da ti, kojeg smo toliko mrzeli tih 15-20 godina, nešto provodiš u delo. To nema veze sa ozbiljnom argumentacijom. Trudio sam se da čujem ozbiljne primedbe, da postoje ozbiljne primedbe. Za mene je politika život. Bavio sam se životnim stvarima juče, ali ste u pravu oko pitanja iz užeg domena politike. Neka sam namerno preskočio. To nije bilo Kosovo i Metohija. Bežim koliko mogu kao predsednik Vlade. Znam šta su nam obaveze oko Republike Srpske, a bežim koliko mogu od pitanja odnosa sa Bosnom i Hrvatskom. Bežim i da odgovorim. Bežim da kažem bilo šta. Hoćete da svaki dan nekoga pitam, a gde su vam oni koji su hteli da me linčuju u Srebrenici? Hoćete vam kažem šta je to što mi sve znamo o tom napadu i šta je bio krajnji cilj i šta je bila namera? I ćutim. I nijedan čovjek nije odgovoran. Nijedan čovjek nije odgovoran. Niko ništa ne govori. I mi ćutimo, idem u Mostar, sretnem se sa Bakirom,
pružim ruku, razgovaramo o svemu kao da se ništa nije dogodilo. Zamislite da se to nekom drugom državniku dogodilo negde u svetu, pa mi ne bismo mogli da idemo napred, ne bi nam dobar dan rekli narednih 15 godina. A ja kažem, nema problema, zaboravio sam sve, pustite me, nikakav problem nije. Dođe njihovo sledeće sati i zabranjujemo, pošto si nam ukrao šou od prošle godine. To je bio šou. Kao da sam ga ja organizovao, ja sam hteo sopstveno ubistvo da organizujem. I opet ćutite. Zato sam ćutao i juče, rekao sam to u 3 rečenice. I zato sam pričao o ekonomiji 4 sata. Zato što ćutim, zato što hoću da sačuvamo mir i stabilnost. Zato što hoću da to odbranimo. A vama hvala na primedbama, bile su veoma ozbiljne i suvisle. Zahvaljujem. Samo moment, malo strpljenja da ja to izgovorim. Navijao da bi vi da vodite parlament, ali ne može. Znači, pomno sam proučavala član 104. Jedino mogu da vam dam repliku, jer mi je skrenuta pažnja da je poslanik Jovanović rekao da vodio sa vama besmislene rasprave ili raspravu. Iako je ta rasprava bila pre 20 godina, ali izgleda da je bol neizmerne razmere ako vi to pamtite 20 godina. 2 minute, molim vas, i to je to. Izvolite. Samo da vam dam. Je li uključeno? Jeste. Ja vam to iskreno govorim, nisam imao pojma da Čedomir Jovanović ovoliko želi da bude ministar i da uđe u ovu Vladu. Zaista nisam znao. Nisam bio na ovom skupu velikom komemorativnom u Busijama, jer me niko nije pozvao. A Žaljko bi želeo da odem, Busije sam ja formirao svojevremeno kao naselje. Tako rekuć sam. I tamo je bila prilika da se setnem sa Čedom Jovanovićem i da me on zamoli da urgiram kod svog nekadašnjeg političkog saradnika. Poslaniče, vi ste dobili repliku da objasnite zašto vas boli besmislena rasprava. Pa zbog ovoga me boli. A to? Pa da. Da urgiram kod Aleksandra Vučića, kako on reče, čiji sam stranački šef bio. Mada kod nas u stranci nisu poznate te kategorije šefova, mi smo kao demokrate. Da mi je to rekao Čedomir Jovanović, ja bi zaista potražio Aleksandra Vučića, na koji način, našao bi ga valjda nekako, i zamolio ga da uzme Čedu Jovanovića u Vladu i da Čeda opet dovede Čumeta i da asfaltiraju celu Srbiju. Kad je Čume radio te poslove, to je najbolje funkcionisalo. Ja bih predložio umesto Zorane Mihajlović, koja i tako nije želela da ostane u ovoj Vladi, da bude Čeda Jovanović, a da bude pomoćnik ministra Čume i da vidite kako se radi. Ne bi se onda žalili što se putevi ti sporo asfaltiraju. Sve je to išlo kao podmazano. Sad je mojoj duši lakše i nisam puna 2 minuta iskoristio. Hvala ako sam nešto pomogla. Čedomir Jovanović. Gospodine Vučiću, ipak ne možete da prećutite tako ozbiljna pitanja kao što su ona o kojima smo razgovarali. Čekajte, poslaniče Ivanoviću, vi Šešelju i odgovarate ili? A ne, vi tražite na ono prvo, izvinjavam se. Samo da, tako je. Naravno da ja o njima ne mogu da ćutim. Ne zato što je to neki moj hir, nego prosto mislim da je to moja obaveza. Vi ste u pravu kad opisujete reakcije našeg društva. Ali sam siguran da niko u Srbiji ne bi odbio predlog koji su odbili Švajcarci kada im je Vlada na referendumu ponudila 2.500 evra po stanovniku, da podigne potrošnju. Rekao sam za naše društvo da ne prolazi test realnosti. I to nije slučajno. To je posledica politike koja se ovde vodila ne prethodne 4 godine, koja se vodila od kada se mi bavimo politikom. Zato smo naknadno jako pametan narod.
Sada razumemo značaj ponude iz 90. Evropska zajednica za mirno rešenje jugoslovenske krize. Sada razumemo značaj Dejtona. Šta bi sad dali za Rambuje? Šta bi dali za Ahtisarijev plan kad ga uporedimo sa Briselskim sporazumom? I to je sve posledica činjenice da politika u Srbiji nikad nije imala snagu da bude konkretna u meri u kojoj to traže okolnosti u kojima se zemlja nalazi. Ja sam zato i rekao da je ova rasprava vrlo čudna. Naizgled takva moć, puna sala, jaki aplauzi, a sa druge strane vi morate da zaobilazite ta pitanja. Hoćemo biti sutra jači i ako ćemo biti, ajde recite, bit ćemo jači zbog toga i toga, pa ću se sa vama složiti. Znam da je teško o tome pričati. Hvala. To utiče presudno na Srbiju. Hvala vam, poslaniče. Hoćete vi kratko, da? Samo nekoliko rečenica. Da, mislim da će biti Srbija jača onoliko koliko bude ekonomski snažnija. I mislim da smo na dobrom putu što se toga tiče. I mislim da znate, kad idete čamcem ili brodom, a na jednoj obali imate pragu koja puca na vas, na drugoj obali trocevac koji čeka, a vi treba brod da provučete. Ne morate da govorite i da javljate jednima i drugima da upravo prolazite tu, nego gledate da to izbegnete, da brod provučete do sigurne luke. I to je ono što mislim da je ne samo najbolja, već jedina moguća politika. Nažalost, protiv licemerja, i zato meni nije teško da ponekad kažem da ste u pravu, kao što mi nije teško da kažem da ponekad niste u pravu. Ali licemerja u našem društvu koliko hoćete. Koliko hoćete. I za iste izjave dobijate optužbe da širite nacionalizam. Evo čujem da me bivši predsednik optužio da izjavom da više neće biti Oluje širim nacionalizam u regionu. Zamislite, valjda je trebalo da kažem potrebna nam je još jedna Oluja. Ili potrebno nam je još jedno stradanje našeg naroda da bi on bio zadovoljan i da bi bio veliki mirotvorac. Znam ja zašto on to rekao. Dodvorava se nekim drugima da bi neko mogao da pomisli kako Vučića treba smene jer ugrožava stabilnost u regionu, a on će to da vrati i ponovo će Srbija da bude poslušna zemlja koja će da ispunjava sve naloge. Upravo je to saopštio pre 10 minuta. Upravo je to rekao. Doslovce, citirao sam, dakle nisam parafrazirao. Da izjavom da neće više biti Oluja, ja širim Oluje protiv srpskog naroda, ja time širim nacionalizam u regionu. Evo ja mu ponavljam još jedan put, Srbija više nikada nikome neće dozvoliti da se dogodi Oluja i da je protera neko 250.000 ljudi. Gospođo predsednice, poštovano predsedništvo, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Vučiću, teško da postoji veća razlika između ozbiljnosti situacije u kojoj se nalazi čitavo društvo i atmosfere u kojoj protiče ova rasprava o vašem ekspozeu i o samoj Vladi. Vaša uverljiva pobeda na izborima, sve ono što je usledilo u ova 3 meseca nakon njih, a potom ono što ste juče rekli, na prvi pogled Srbiju opisuje kao zemlju u kojoj se sve zna, kao zemlju u kojoj je budućnost apsolutno izvesna, upravo onakva kako ste vi najavili u svom jučerašnjem nastupu. Meni nije bio problem da vas slušam. Nikad nisam izlazio iz Skupštine, a uvek sam činio sve u granicama onog što je normalno da u Skupštini budem što jači. To je vaše pravo, dali su vam ga građani Srbije. Da govorite
20 minuta kao svojevremeno Mirko Cvetković, 6 sati ili onoliko koliko smatrate da je potrebno da bi uverili parlament i zemlju da nisu pogrešili, da vi znate šta je ono što treba da se uradi i da ste sposobni to da uradite. Vaših 6 sati, gospodine Vučiću, proteklo je u detaljnim analizama poslova koje ste radili i manje ili više preciznim, možda čak i često preopširnim opisima onog što želite da uradite. Meni je to više ličilo na neku gotovo stručnu raspravu koja se vodi u okviru svakog resora. I ne mislim da ste to uradili slučajno. Mislim da ste time želeli da uverite i ljude i nas da ste vrlo ozbiljni i da znate šta je ono što se mora uraditi u vremenu koje je pred nama. Reći vam šta smatram velikim nedostatkom. 6 sati, a tako malo politike, gospodine Vučiću. Politike. Ne mislim da je to slučajno. Nema puno ljudi, mislim da se mogu nabrojati na prste jedne ruke u ovoj sali koji imaju dovoljno političkog iskustva i svakako ste vi među njima. Ne mislim da je to bilo slučajno. I to je ono što me brine. Kada smo prvi put razgovarali ovde u parlamentu, vi kao predstavnik koalicije koja dolazi na vlast, a ja kao predstavnik opozicione stranke 2012. godine, to je bila oštra polemika. Nije bila nepristojna, nije bila svađa, ali je bila oštra polemika. Zbog velikih političkih razlika koje su tada postojali među nama. Mislim da je na YouTube-u jedna od najgledanijih i dan danas. Danas ste vi u politici ćutali ili govorili vešto izbegavajući klizav teren, a ja o njoj želim da govorim i pritom ne verujem da se više tako puno razlikujemo. To nije zato što ste vi uspeli posle Radulovića da mi date neki kredit, niti je to zbog toga što nema nekog drugog političkog puta pred nama, nego zato što ste, kada ste došli na vlast, vi otvoreno vrlo često govorili na isti način o problemima zemlje kao što smo mi to činili od uvek. Zbog toga želim da nas vratim na tu politiku. Jer treća vlada vaše stranke i vaše vladajuće koalicije govori o pregršt problema. Neki su delimično rešeni, neki se rešavaju, neki nisu dotaknuti, ali gospodine Vučiću, ne govorimo o uzroku svega toga. Često ste ovde i danas i juče, čak niste ni apelovali. To je bio imperativ. Insistirali na promenama. Govorili da nešto više ne može i da ni po koju cenu na takvo ponašanje nećete pristati. Mislim da ste govorili o mentalitetu ove zemlje i o potrebi da se on menja. Ali, gospodine Vučiću, svi ti naši problemi, ti nedovršeni putevi, ta pruga kojom se putuje sporije nego pre gotovo 200 godina, to uništeno obrazovanje, propala industrija koju ćemo reindustrializovati, evo gospodin Knežević dolazi iz Zrenjanina, Amerikanci su snimali filmove o Servu Mihalju, a Servo Mihalj je proizvodio 20% hrane u zemlji od gotovo 25 miliona stanovnika. Sve to što je propalo i što je danas problem, ima uzrok u pogrešnoj politici. Nismo puno razgovarali, svakako ne skriveno, u ovom međuvremenu, ali mislim da vi vrlo dobro znate, zato bih želeo da o tome nešto kažete. Na koji način ćemo mi rešiti, dati odgovor na 3 ključna pitanja od kojih zavisi budućnost ove zemlje, od kojih zavisi dolazak nekog novog investitora, od kojih zavisi procen nekog mladog čoveka da ostane ovde da živi, a ne da ode, lekara da nastavi da leči, a ne da potraži sreću na nekom drugom mestu i da ne nabrajam sve ono što je ta negativna statistika Srbije danas.
Kosovo, Bosna, Evropa ili Rusija? To su tri velika politička pitanja. Na njih smo delimično odgovarali. Onda kada smo povlačili ispravne poteze, to samo po sebi nije bilo dovoljno. A danas čini mi se da ovako komplikovanim okolnostima više nemamo ni prostor za manevrisanje koje smo imali do sada. Pa posle toga, vrlo komplikovan odnos u regionu i na kraju, a zapravo najvažnije, naši međusobni odnosi. Ovako tragično podeljena zemlja, ona ne može ništa drugo osim da bude neuspešna. Jer ideje iza kojih vi ovde stajete u svom ekspozeu su ideje koje traže vreme i traže spremnost društva da se tim ciljevima posveti, a obavezu političara da ih ne osporavaju, nego da se samo takmiče. Pa da recimo ja kritikujem izbor nekog vašeg ministra uz poruku da bi možda neki za koga ja stanem napravio brže autoput, brže završio Kostolac, efikasnije reindustrializovao Srbiju, efikasnije pregovarao oko kredita nego što to čini vaš ministar finansija, ali ne da osporavam u startu sve ono što je vaša namera. Mi danas nismo takva zemlja. I to se videlo na čudan način i juče. To ne može da promeni opozicija. To morate da promenite vi. Od vaše spremnosti da se tom poslu posvetite zavisi i budućnost ove zemlje. Vi o tome niste govorili. Često ste komentarisali kritike kojima ste izloženi. U stav da vi možete to da podnesete, ali da smatrate da je tako nešto nekorektno. Vrlo dobro znate kakva je naša politika. I da niko od nas zapravo ne može sebe reći da je u njoj pronašao Bog zna kakvo zadovoljstvo i sreću. Meni je žao što mi nismo uspeli da se dogovorimo. Ne oko toga da LDP bude u Vladi ili da ja zauzmem neko mesto ministara koje danas predlažete. Što nismo uspeli kao društvo da se dogovorimo oko načina na koji ćemo zajedno odgovoriti na te ključne probleme. Jer do sada u tome nismo bili uspešni. Koga briga, gospodine Vučiću, kako se zvao onaj ko je 90-ih bio dužan da se stara o interesima ove zemlje, pa da postavi pitanje rečenice. Ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo, malo morgen, ješćemo korenje, nećemo se saginjati. Šta to danas više znači? Koliko je bila besmislena moja rasprava sa vašim nekadašnjim predsednikom, a danas ovde opozicionim šefom poslaničke grupe, gospodinom Šešeljem, oko 90-ih i onog što je budućnost Srbije. To nije pitanje šta želi Zapad. To je pitanje našeg odnosa sa ljudima sa kojima živimo. Ja ne vidim da je u ovom trenutku moguće da vodimo bolju politiku, ali ste u pravu za jednu stvar. Potrebno je da više ljudi se uključi u to. I biće vremena i da se razgovara i biće vremena i da se radi. Što se Bosne i Hercegovine tiče, situacija je komplikovanija. Mnogo komplikovanija i mnogo teža. Zato što uključuje i dva spoljna faktora iz regiona, a to su Republika Srbija i Republika Hrvatska. Kao garante Dejtonskog mirovnog sporazuma. Nemamo nikakvu krivicu. I neću da prihvatim da smo mi isti. Nikakvu krivicu nemamo za današnji odnos sa Republikom Hrvatskom. Ni u čemu nismo isti. Ništa im nismo uradili. Postoje neki drugi razlozi o kojima neću da govorim ovde pred ljudima, postoje neke stvari koje kao predsednik Vlade i neko ko je šef službi, pa to znam, šta su i različiti razlozi i naša je stvar da pomognemo našem narodu. Uspeli smo da obezbedimo da Republika Srpska ima dobre odnose sa Republikom Srbijom, da izađe iz nekoliko političkih turbulentnih kriza, zajedno smo to radili mi i oni.
Uspeli smo takođe da sa predstavnicima Srba u Hrvatskoj imamo najbolji odnos, a oni, kao što znate, sve su samo ne ekstremisti. I vidite, za razliku od drugih, koji su u Busijama mogli da vam nešto opsuju i da dobaci i da ne znam šta kažu, ja sam bio veoma zadovoljan što ste vi bili u Busijama. I vidite, nije mi teško da to kažem javno. I mislim da je to bio odličan signal. I voleo bih da je više ljudi došlo iz različitih političkih partija u Busije i da pokaže poštovanje i prema srpskim žrtvama i poštovanje prema onima koji su bili naterani da pobegnu iz Krajine u to vreme. I ja nemam problem sa tim. Ja se ne opredeljujem prema ličnostima i prema tome da li mi se nečije lice manje ili više dopada. Opredeljujem se prema postupcima i prema onome ko nešto čini ili ne čini za Srbiju. Ovaj Gordijev čvor nemoguće je preseći. Ta borba, ta bitka će da traje, ali je važno da mi dobro znamo šta je realno i da u skladu sa realnošću povlačimo svoje političke poteze. I ja mislim da smo na takav način političke poteze povlačili, tako ćemo da činimo i u budućnosti. I u skladu sa onim što sam juče govorio. Rekli ste o nečemu takođe važnom. A razmislite o tome, gospodine Jovanoviću, a neću vam odgovoriti do kraja. Dokle bi nas dovelo da vodimo drugačiju politiku, a dobro znate kakav je odnos našeg naroda kada pričate o različitim svetskim silama. Ovo je jedini način vođenja politike da ne izgubimo sve druge i da ne budemo samo uz jedne. Jedini mogući način vođenja politike je da Srbija održava dobre odnose sa svima, da ima svoj strateški cilj Evropsku uniju, ali da drži najbolje odnose i sa Ruskom Federacijom, da pitate narod. Da pitamo Čedomire narod na referendumu. Ja bih izgubio sigurno. Šta je bre, što vam toliko smeta što ljudi aplaudiraju? Pristojni ljudi, normalni. Nemojte ko Boga vas molim, aplaudirajte njima kad govore da dobiju malo više snage, da pomisle da su jači. Nemoj se sekirate, bit će to u redu. Dakle, nije, nego poslanička grupa SNS ima mnogo poslanika, to odjekuje. Izvinjavam se. Jel treba zbog replike? Hoće čovjek Čede repliku. Da, samo da završi mandatar. Jeste završili obraćanje? Nisam još. Dakle, nisam siguran da bi politika koju sam predstavio juče, da je na takav način ogolimo, dobila većinsku podršku. A da ne dobije većinsku podršku, plašim se da bi bila predstavljena na drugačiji ili ogoljeniji način, plašim se da bismo izgubili Srbiju. Sa druge strane, govorili ste o podeljenosti u društvu. Ja ne vidim podeljenost u društvu, vidim ostrašćenost u društvu. Vidim, prvo, nemamo dva dela, imamo različite i polove, imamo i centralni deo, ali vidim ostrašćenost. I kada govorite, potpuno ste u pravu i za Luku Beograd, ma šta ja mislio o tim ljudima, potpuno ste u pravu i za Beograd na vodi, sve je tačno. Nemam šta da dodam. Šta god da dodam, pogrešio bih. Oko 3 šupe, nije problem u 3 šupe, u pravu ste. Nikada šupe nisu bile problem. Nikada nisu bili ni oni koji su tu dovodili autobuse protivzakonito da se parkiraju, naplaćivali im parkiranje, a da za to nisu imali pravo. Nikakav problem što se bavili kriminalom, ništa. Problem je u 3 šupe ne zbog toga. Problem je u tome što je problem Aleksandar Vučić, ja ću da vam kažem. Nije problem u Siniša Mali, nije problem taj i taj. Neko da uloži $3 miliona u kampanju za 3 šupe. Uložio je $3 miliona zato što je hteo nečiju drugu glavu. To je suština. I nisu važne te 3 šupe. Naći će nove 3 šupe. Naći će i 2 šupe. Naći će šta god hoće da se pozovu i da nađu nešto kao dovoljan razlog. A Lajbnicovih dovoljnih razloga koliko hoćete. Kao što nikada nisam razumeo sve što je pričano oko helikoptera. Nikada nisam razumeo. Stavljao sam se u cipele onih koji su to radili
I rekao sam, ja ovo nikada ne bih uradio. Ne razumem o čemu se radi. Onda sam video kako je pomagana kampanja za helikoptere takođe sa strane. I onda sam shvatio da je to neko osetio kao politički projekat, isto kao što su u Rumuniji uradili, isto kao što su u Albaniji uradili, isto kao što su u Slovačkoj uradili. Nećete verovati, na isti način, ista priča o helikopteru. Slučajno o helikopteru. Sve na isti način. Zašto je to potrebno? A to je potrebno kada ne možete da nađete ozbiljnu argumentaciju. Onda neko mora da se služi neistinama, neko mora da se, pri tome uopšte ne govorim o vama naravno, da se služi lažima i da koristi to za svoju najprljaviju moguću kampanju, da koristi strast i emocije, jer ništa drugo nemaju. I došli smo dotle da ljudima smeta, šta mene briga što nemamo deficit. Super, najbolje da imamo uništene javne finansije. Najviše smetaju ljudi, oni koji su najmarljiviji, oni koji su najvredniji. Dotle smo došli u Srbiji. To je problem ostrašćenosti, zato što neki ne mogu da rade, bore se za svoje izgubljene pozicije. Ja sam juče pročitao podatke. Koje god ubistvo da se desi, a nema zemlje, nema grada u kojoj se to ne desi. U Baltimoru u jednom mesecu ste imali 83 ubijena. U Čikagu 65, mislim da je to bio prošli mesec. Slušajte ljudi, u Srbiji to nemate za po 4 meseca, 5 meseci, celoj Srbiji. Baltimor je mnogo manji od Srbije, pa ste imali to na mesečnom nivou. Prvo objašnjenje svuda je vratile se 90. A što se vratile 90. Pa zašto ne znamo što drugo kažemo? Zašto naše bismo volili da vidimo na vlasti, moramo da im pomognemo, mi ćemo tako da živimo bolje i nemoj da ti, kojeg smo toliko mrzeli tih 15-20 godina, nešto provodiš u delo. To nema veze sa ozbiljnom argumentacijom. Trudio sam se da čujem ozbiljne primedbe, da postoje ozbiljne primedbe. Za mene je politika život. Bavio sam se životnim stvarima juče, ali ste u pravu oko pitanja iz užeg domena politike. Neka sam namerno preskočio. To nije bilo Kosovo i Metohija. Bežim koliko mogu kao predsednik Vlade. Znam šta su nam obaveze oko Republike Srpske, a bežim koliko mogu od pitanja odnosa sa Bosnom i Hrvatskom. Bežim i da odgovorim. Bežim da kažem bilo šta. Hoćete da svaki dan nekoga pitam, a gde su vam oni koji su hteli da me linčuju u Srebrenici? Hoćete da vam kažem šta je to što mi sve znamo o tom napadu i šta je bio krajnji cilj i šta je bila namera? I ćutim. I nijedan čovjek nije odgovoran. Nijedan čovjek nije odgovoran. Niko ništa ne govori. I mi ćutimo, idemo u Mostar, sretnem se sa Bakirom, pružim ruku, razgovaramo o svemu kao da se ništa nije dogodilo. Zamislite da se to nekom drugom državniku dogodilo negde u svetu, pa mi ne bismo mogli da idemo napred, ne bi nam dobar dan rekli narednih 15 godina. A ja kažem, nema problema, zaboravio sam sve, pustite me, nikakav problem nije. Dođe njihovo sledeće sat i zabranjujemo, pošto si nam ukrao šou od prošle godine. To je bio šou. Kao da sam ga ja organizuo, ja sam hteo sopstveno ubistvo da organizujem. I opet ćutite. Zato sam ćutao i juče, rekao sam to u 3 rečenice. I zato sam pričao o ekonomiji 4 sata. Zato što ćutim, zato što hoću da sačuvamo mir i stabilnost. Zato što hoću da to odbranimo. Što je tada on radio? Kakvi besmislena, vrlo smislena. Hoću da vas pitam, ako ste već to prećutali juče, da li možete danas da nam kažete? Šta ćemo uraditi sa tim Gordijevim čvorom Kosova? Koje mi imamo u svojoj preambuli, a većina sveta na olimpijskim igrama kao nezavisnu zemlju u Brazilu. Ja ne znam ni za jednu državu koja sama po sebi tako nešto prihvatila i odrekla se dela svoje teritorije. Ali ne znam ni za jednu zemlju koja je sebe dovela u takvu situaciju. A posebno ne znam da bilo ko ima pravo, a sebi smo davali u prošlosti za pravo, da rizikuje opstanak čitavog naroda zbog nespremnosti da to društvo menja kako bi ono bilo u stanju da prođe test realnosti. Nismo mi ovakvi kakvi smo danas slučajno. Mi danas svojim životom plaćamo cenu pogrešne i neodgovorne politike.
Podržao sam vas 2013. godine kada ste potpisali Briselski sporazum. Nikad nisam rekao da mislim da je loše to što vrlo često sa više ili manje sličnosti zapravo iznosite stavove koje smo mi iznosili godinama. Jer bi bilo besmisleno da oko toga polemišemo. Možemo oko nečeg drugog. Da li bi mi to uradili efikasnije? Ali svako ne možemo da polemišemo oko opredeljenja da se čuva mir u Bosni. Da se pronađe neki način normalne komunikacije odnosa sa Hrvatskom. I da se prevaziđu podele ovde u Srbiji. O tome mi danas treba da razgovaramo. Doveli ste jednog od najvećih investitora u svetu ovde u zemlji. I jedino ko je bio spreman da uloži novac u projekat koji je nazvan Beograd na vodi. Imali smo i drugi projekat na reci. Iza njega su stajali Mišković i Beko, uložili su 100 miliona evra. Nije od toga bilo bog zna šta. Velika osuda, sumnje i na kraju propast. Kako smo uspeli da od nečega što je velika šansa za zemlju napravimo generator unutrašnjih podela koje nas opisuju kao društvo koje nije sposobno da se dogovori unutar sebe oko onog što mora da uradi? Kako mislite to da prevazi? Ovde ste pomenuli te tri šupe. A zamislite kakve su to te tri šupe kada su jedno od ključnih političkih pitanja na koje vi svakoga dana odgovarate, a dobili ste 50% na izborima. To su ozbiljni problemi. To moramo da rešimo. Odnos sa Evropom i sa Rusijom. Vrlo teško pitanje. Na njega u ovoj zemlji niko nije odgovorio do sada. Kada govorite o političkim uzorima, kada navodite primere koji vas inspirišu da ovde tražite podršku za određene programe, vi pominjete zemlje koje su uglavnom na zapadu. Govorite o obrazovanju u Švajcarskoj, u Austriji, o tome da sad Amerika pokušava to da uhvati. Kako ćemo mi rešiti tu podeljenost unutar samih sebe? Šta ćemo da radimo oko komplikovanom vremenu koliko nastavimo da insistiramo na toj politici koja je strateški neodrživa? Šta ćemo uraditi kada, recimo, komplikovanu situaciju u Bosni, kada komplikovanu situaciju u Bosni potpuno izgubimo kontrolu nad njom, zbog toga što je ona u međuvremenu evoluirala i što prevazilazi naše sposobnosti? Ko je taj ko će nam pomoći u prevazilaženju tog problema? Bio sam prošle nedelje u Busijama, naravno. Ali koliko tih Busija mi imamo u svom životu? Jer možemo mi da kažemo jedni drugima da smo osigurali budućnost ove zemlje. Na takav način da makar naša deca u njoj mogu da žive lišena tog iskustva koje smo imali i mi i svi pre nas. Vi znate da mi godinama insistiramo na članstvu Srbije u NATO-u. Znate da je prepreka za to mnogo ozbiljnija od jedne deklaracije koja je usvojena u ovom parlamentu u kojoj se kaže da ćemo biti vojno neutralna zemlja. Moramo otvoreno o nekim pitanjima da razgovaramo. Bez te otvorenosti ona će ostati bez odgovora, a ne znam onda koliko poslanika i procenata na izborima treba da dobije neka buduća vlada da bi mogla da bude sposobna da ih reši. Više vremena za to nemamo. Za to više nemamo vremena. Dosta toga ste ovde rekli o ekonomiji, o zdravstvu, pominjao sam obrazovanje, infrastrukturu, pominjali ste pravosuđe. To su poslovi koji traže neki kontinuitet. Nećemo valjda od vlade do vlade menjati ustave ove zemlje, programe obrazovanja. Ne znam šta da vam kažem za taj klinički centar. Odrastao sam u ovom gradu u kojem se 40 godina priča o kliničkom centru koji će se završiti. Ne znam koliko tendera, koliko pokretanja radova, koliko propasti, ali očigledno to je problem koji prevazilazi sposobnosti jednog ministra ili jedne vlade. Zašto je to tako? Ne mogu da vam odgovorim kad ni vi sami ne možete kažete gde nestaje milijarda iz budžeta za zdravstvo.
mogu da vam kažem da sve to ovu zemlju opisuje kao nedovršeno i društvo kao društvo koje previše luta. Zato nam je potrebna jasna vlada, politički jasna. O tome želimo da se danas razgovara. Ne mogu ja da polemišem sa vama kad kažete rušit ćemo deficit budžeta. Pa naravno da to treba da se radi. Ne mogu da vas optužujem, neki vas optužuju što se zadužujete i traže da se povećaju plate i penzije. Ja ne znam ko je to još uspeo u svetu. Neću da poentiram, mi na tome ne želimo da poentiramo. Ne znam kako može da funkcioniše ekonomija u kojoj je rast društvenog proizvoda u ovom trenutku, na primjer, 3 puta manji od kamata pod kojima smo uzimali kredite pre 5 godina. Ne znam, jeste vratili onaj od 10% koji je uzet 2011. negde u Americi. Uzmete 10%, a imate u tom trenutku 1 rast društvenih proizvoda. Pa kako to može se vraća? Šta da pričamo o agraru? 50 godina nije urađena komasacija zemlje. Hoćemo navodnjavanje. Kako kad zakupac koji zakupljuje zemlju ima 1000 hektara na 30-40 parcela? Svake godine izlazi i ponovo traži zemlju u zakup. Kako može da kupi mehanizaciju kad nije sigurno da će opet obrađivati? Kako može da bude u kooperaciji sa nekim kad nema izvesnosti u svemu tome? Hoćemo dualno obrazovanje, ali to zavisi od sposobnosti ministra da izdrži sve ono što čeka ministra prosvete u vremenu koje je pred njim. Zašto nam u svakoj vladi ministri prosvete odlaze? Šta je to bilo? Neki ministri ovde više nisu ministri. Imali ste Tasovca, kada je došao u vladu, on je došao kao jedan od najcenjenijih javnih ličnosti. Došao je sa Udovičićem, tada, koliko se sećam, 2013. godine. Uspešan direktor Filharmonije, jedan od najuticajnijih javnih ličnosti. Za razliku od mnogih, ja mislim da je on dobro radio svoj posao. Ja mislim da je dobro radio svoj posao. I da je rezao tamo gde baš boli. Ne znam kakav će biti novi ministar, ne želim o tome da, nemam na osnovu čega sad da govorim. Ali zašto su ti ljudi promenjeni? Gde su pogrešili? Da li su odustali? Ako su odustali, zbog čega? Ili ste vi pogrešili kad ste ih izabrali? Ne bi vam bio prvi, imali ste i druge ministre koje ste birali, pa niste znali šta ćete sa njima. I to je vaša odgovornost. Imajući u vidu to o čemu sam nekoliko puta ovde govorio u prethodnim godinama, bojim se da vi sa ovakvom vladom ne možete sami da rešite te probleme. A pomoć ne tražite. Hoćete da vam kažem kako se to završava? Pa ja sam bio u vladi u kojoj je 2 ili 3 ljudi pokušavalo sve da uradi, jer je na to bilo prinuđeno. Pa i u stranci u kojoj je važilo to pravilo. Na kraju smo bili neuspešni. Sve ono što je urađeno, a bilo je pozitivno, ostalo je u drugom planu pred onim poslovima koje nisu mogli sami da završe. Kako vi mislite da date odgovor na ta ključna politička pitanja? Naravno da piše u Ustavu da je Kosovo deo Srbije. Naravno da u Briselskom sporazumu piše pravo srpske zajednice na Kosovu na svoju zajednicu. Ali toga nema u stvarnosti. Ne važe ni sporazumi koji su potpisani sa drugim državama. Ruši se demarkaciona linija sa Crnom Gorom. Jel očekujemo stabilnost u perspektivi? Ne. Jer ima svet vremena za nas? Nema. Pa ko će onda biti vaš partner u svemu tome? Hvala vam. Vreme je prošlo da sigurno... Nemate vi pravo, gospodin Šešelj. Da nastavite dijalog ako se... Svima, želim da vas pozdravim na ovoj vanrednoj konferenciji za medije poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri u vezi naravno sa najaktuelnijom temom dana, a to su rezultati predsjedničkih izbora u Americi. Pre svega želim da izjavim saučešće Vladi Republike Srbije i Aleksandru Vučiću zbog poraza Hillary Clinton na predsjedničkim izborima. Vlada je uložila ogroman angažman, lobiranje, sredstva da bi bila na pobedničkoj strani u američkim izborima i totalno je promašila. To samo govori o tome koliko se Aleksandar Vučić i njegovi savjetnici razumeju u svetsku politiku. Ne bi to bio problem da to nema posledice i po državu Srbiju. Kako sada da bilo koji predstavnik države Srbije ide na razgovore sa novim američkim predsjednikom, kada novi američki predsjednik ima informaciju da je predsjednik Vlade Republike Srbije podržao njegovog protivkandidata na izborima. Dakle, Aleksandar Vučić je na ovaj način, podrškom porodici Clinton, osvedočenim ratnim zločincima i neprijateljima srpskog naroda,
direktno radio na štetu interesa države Srbije. Međutim, ono što je prava vest dana jeste kraj jednog istorijskog razdoblja u kome su Sjedinjene Američke Države ostale upamćene po izrazito negativnoj ulozi u svetskoj istoriji i početak geopolitičkih promena na svetskom nivou. Poraz Hillary Clinton i američkog establishmenta koji je toliko zla naneo srpskom narodu i državi je za svakog Srbina sveta velika i dobra vest. Svi smo podržavali koliko smo god mogli i želeli koliko smo god želeli da Hillary Clinton bude poražena i to je zaista veliki događaj. Ono što je još važnije, ovim se zapravo otvara jedna nova perspektiva svetske politike. Establishmenti, veliki mediji, velike korporacije, velike političke stranke mogu da budu poražene na izborima od građana, od naroda koji žele da glasaju drugačije. Tako je bilo u Velikoj Britaniji, kada su Britanci izabrali nezavisnost i izlazak iz Evropske unije, tako je sada bilo u Sjedinjenim Američkim Državama, kada su Amerikanci izabrali da ih ne vodi korumpirana elita iz Vašingtona, tako će sada taj talas da se nastavi u Evropi sa decembarskim izborima u Austriji i pobedom gospodina Hofera, sa naredne godine izborima u Francuskoj i pobedom Marine Le Pen, a duboko sam uveren i predsjedničkim izborima u Srbiji i pobedom kandidata koji nije kandidat Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Dakle, ovo je jedna nova geopolitička realnost, ovo je jedan novi politički početak, ovo je jedna velika nada i želim za kraj samo to da kažem. Držimo Donalda Trumpa za reč. Nadamo se da će njegovom pobedom koju mu čestitamo zaista doći do promene odnosa Sjedinjenih Američkih Država i njihove spoljne politike prema Srbiji, da će se Sjedinjene Američke Države setiti ko im je bio, a ko im nije bio istorijski saveznik u Drugom svetskom ratu na Balkanu, ko im je spasao 500 pilota i poslao ih žive i zdrave u Sjedinjenih Američke Države i kome su, a na prvom mestu to je general Draža Mihajlović i to je srpski narod, mnogo dužni. Siguran sam da Donald Trump može da ispravi ovu istorijsku nepravdu, može da okrene novi list spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država prema Srbiji ako hoće. Mi ga držimo za reč i nadamo se da je njegova pobeda zaista početak jednih novih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, za koje smo mi više nego zainteresovani. Jer dobro znamo da postoji jedna druga Amerika, Amerika koja ne mrzi Srbiju, Amerika koja ne mrzi Srbe, Amerika koja ne bi bombardovala Srbiju i koja ne želi da ima loše odnose sa svojim istorijskim saveznikom iz Drugog svjetskog rata. Nadam se da je ta Amerika pobedila na američkim izborima i da će Donald Trump biti njen glas. Ono što je za nas iz Dveri najvažnije, ovo je početak talasa pada različitih političkih establishmenta koji loše vode razne države i narode širom sveta. Tako je pao britanski establishment, sada je pao američki establishment, krećemo dalje širom Evrope, dolaze novi lideri, dolaze nove ideje, dolazi jedna geopolitička promena za koju je sada najvažnije da ona dođe u Srbiju sa prolećem u aprilu mesecu iduće godine na predsjedničkim izborima. I kao u ovom trenutku jedini kandidat za predsjednika Srbije iz redova opozicije, već vam prenosim i jedan od slogana naše kampanje, parafrazirajući naravno Donalda Trumpa, a to je učinimo da Srbija ponovo bude velika. Dveri. Dveri su anti-establishment u Srbiji, Dveri su taj talas koji dolazi iz svetske politike u Srbiju. Dakle, mi nismo deo sistema, mi nikada nismo bili na vlasti, iza sebe nemamo afere, nismo korumpirani, donosimo potpuno nove ideje i predstavljamo istinsku i pravu opoziciju. Ne lažnu, ne opoziciju unutar sistema koja služi samo za glumatanje opozicije, nego smo prava antisistemska opozicija. Mi bismo radili sve suprotno od onoga što danas radi Aleksandar Vučić. Mi smo protiv ulaska Srbije u NATO, mi smo protiv ulaska Srbije u Europsku uniju, mi smo protiv ovog neoliberalnog ekonomskog modela, mi smo protiv MMF-a i vidite koja je ključna razlika između nas i ove vlasti. I koliko smo zapravo u duhu sa onim što je danas glavno u Evropi. Vidite, nije Aleksandar Vučić prijatelj sa Viktorom Orbanom kad su njihove politike potpuno suprotne. Mnogo je politika Dveri bliža politici Viktora Orbana. Aleksandar Vučić ne sme da izbaci MMF iz Srbije. Viktor Orban to sme.
Aleksandar Vučić ne sme da valutnu klauzulu ukine i da sve kredite indeksirane u stranim valutama prebaci u dinar. Viktor Orban je to uradio. Dakle, to je duh nove Evrope. To su nove ideje koje će, siguran sam, na proleće doći u Srbiju na predsjedničkim izborima. Izvolite, ako imaš koje je vaše pitanje? Uvažavajući posebno dve drage koleginice koje su se odazvale ovoj konferenciji za medije. 3, ja se izvinjavam. Sve 3. Izvolite. Opoziciju u Narodnoj skupštini Republike Srbije na prvom mestu glumi LDP i LSV. LDP i LSV su u direktnom dogovoru sa Vladom Srbije i Aleksandrom Vučićem i samo čekaju da ih on primi u vlast, zašto se zapravo jedino zalažu i što im je jedino bitno. Jer su im politike potpuno iste. Između njihovih politika nema nikakve razlike. Oni ne mogu i da hoće biti opozicija. I ono što jeste dramatično i što jeste problematično, Srpska radikalna stranka, nažalost, često nije prava opozicija iz prostog razloga što se očito vidi da postoji dogovor između Vojislava Šešelja i Aleksandra Vučića o nenapadanju. Ja ne znam šta je priroda tog dogovora i ne znam zašto je taj dogovor napravljen, ali to nije onaj Vojislav Šešelj koga poznajemo i koji bi sigurno mnogo radikalnije mogao da nastupi protiv vlasti kad bi hteo. On nastupa protiv Tome Nikolića, protiv Martinovića ili ne znam kojih drugih ešalona Srpske napredne stranke, ali se Aleksandar Vučić uvek preskače. Dakle, to nije opozicija ako vi ne napadate glavnog odgovornog. Ako izbegavate odgovornost glavnog odgovornog. Vas ima toliko da su vaši aplauzi daleko najjači. I zato ja zahtevam da predsednik Narodne skupštine upozori goste koji su ovde da ćute i posmatraju i moraju da budu objektivni, neutralni, da ne mogu da aplaudiraju. Jer onda je ispalo, ne mogu gosti da aplaudiraju osim na svečanim sednicama. Kao što ne mogu da glasaju. Oni su ovde da kontrolišu rad Narodne skupštine, a ne da se izjašnjavaju. Onda ispade da ste vi 2 puta više dobili glasova na izborima. Onda ste vi dobili 120%. Ja zahtevam da se upozore gosti da ne mogu da aplaudiraju i da dobacuju. Zahvaljujem. Svakako molim dakle goste koji su, i jako su, jer ja stvarno nisam obraćala pažnju, tapšali su poslanici sa liste Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje, što nije zabranjeno, ali nisam zaista obratila pažnju da li je neko od prisutnih galerijama tapšao. Molim vas da to ubuduće ne činite, iako među pozvanima, unapred se izvinjavam, ima i predstavnika različitih ambasada ovde, tako da se na njih, pretpostavljam, to i ne odnosi. Vidjet ćemo kada će se polagati zakletva, ali molim prisutne dakle da ne komentarišu izlaganja i ne tapšu nikom. Dobro. Iako u članu 106, istine radi, nije definisano tapšanje. Ako ćemo se držati Poslovnika. U članu 106 nema ni toga. Ali idemo dalje. Čedomir Jovanović, izvolite. Nemojte se isključivati, samo se ponovo prijavite, ja ću sve ostalo. Premijer, ne čujem vas uopšte. Ne čujem vas kad dobacujete. Premijer, izvinjavam se, mandatar želi da odgovori, tako? Dobro, o replici odlučuje predsedavajući. Molim vas, mandatar se javio? Izvolite. Jel vam odgovara da ne bi bilo problema da vas pomenem pa da dobijete opet repliku ili kako? Dobro, evo čim ja završim dobit ćete, je li to u redu? Nemojte da verujete u to, vidite da je ovde pola 5, satovi ne rade, ja merim vreme, izvolite. Dakle, gospodine Jovanoviću, nekoliko ste ozbiljnih stvari izneli
i neću biti u stanju da na sve odgovorim. Ne zato što ne bih mogao da odgovorim u 4 oka, već postoje stvari o kojima ne mogu da govorim. Odgovorit ću najpre na ovo poslednje oko grešaka i postavljanja ministara. Uvek to imate kao grešku, pri čemu ne mislim da je greška bio ni Tasovac ni Verbić. Bili su greška neki drugi. I to sam uvek priznao i nikada taj problem nemam. I to će mi se dogoditi, to mi se moguće dogodilo i danas ili juče. Ne mislim da je to nešto neljudski, nešto što nije normalno, a to je život. To vam se uvek dogodi. Ako nemate previše takvih grešaka, onda ste dobar posao napravili. Ja mislim da izbor vlade pokazuje da takvih grešaka nije bilo mnogo, jer ja nemam šta loše da kažem ni o Verbiću, ni o Tasovcu. Ne zaboravite da je Verbić imao hrabrosti da uđe među prosvetne radnike kada je bio i štrajk, imao pravo i on se saglasio sa stavom vlade, što izuzetno cenim, kada je shvatio da upravo zbog deficita o kojem ste govorili moramo da idemo na mere fiskalne konsolidacije i pretrpeo naravno najteže kritike i najteže napade u njegovom sektoru. I kantu vode ili ne znam šta već i sve to. Ali u svakom slučaju ponekad potrebno i donosite odluku i po tome kako da menjate energiju i kako da unesete nešto svežine. I ne mislim da neko mora da bude loš, da ne bi bio ministar. Nije ministar ni Nikola Selaković, ne zato što je bio loš. Mislim da je bio dobar, ali postoje neke druge stvari i neki drugi razlozi i profesionalni i lični i svakojaki zbog kojih takvu odluku donesete. Ja mislim da vlada od 2014. do 2016. će svakako, i o tome sam razgovarao i sa Vujovićem, koji je nesumnjivo jedan od najvećih, bolje da ja ne kažem najveći stručnjak za finansije u našoj zemlji, ali jedan od najvećih svakako i nekima koji su pravili vlade u senci. On je mentor njihovim ministrima i učitelji i tako dalje. Čovjek koji je 26-7 godina proveo u Svetskoj banci i MMF-u. Mislim da će ta vlada ući u istoriju zbog načina na koji je rešila probleme u javnim finansijama, pre svega oko deficita, i razume se zbog brzog oporavka privrede, neočekivano brzog oporavka privrede, bez uticaja potrošnje na rast, dakle sa uticajem samo investicija i izvoza. Sada dođemo na ono što ste vi suštinski rekli i postavili kao ključna pitanja na koja neću moći u celini da vam odgovorim. Govorit ću onoliko koliko mogu. Mi smo ta pitanja pokretali i u našim razgovorima. Pitanja Kosova, Bosne i Hercegovine i našeg odnosa prema Evropi i Rusiji. Što se tiče pitanja Kosova, jedino rešenje trenutno koje bi preseklo Gordijev čvor, da mi to otvoreno kažemo našem narodu i našim građanima, bilo bi da vlada učini priznanje Kosova. Vlada to ne može, vlada to neće i mislim da je i u pravu ste da mi tu imamo mnogo problema i s ove moje patriotske strane, gde lažemo jedni druge, gde nam je to najcenjenija reč, a kad ih pitate, a kad ste poslednji put bili u Glogovcu, ne znaju ni gde je Glogovac i ne znaju da nema ni jednog Srbina odavno, a je da i pre nego što je došlo do sukoba na Kosovu i Metohiji je svega nekoliko Srba živelo koje smo postavljali samo da bi upravljali opštinom. Po tome da kriminalci koji nam prave fantomske firme, razni kriminalci, prave fantomske firme gde napišu da su tu firmu osnovali u Srbici zato što misle da je to srpsko mesto, jer ima u osnovi reči Srb, ne znajući da tamo danas, sem u manastiru Devič, nema ni jednog Srbina, da ih nije bilo, Boga mi, mnogo ni pre rata, taman koliko u Glogovcu. Zato što je tačno da nas neznanje dobrim delom vodi u ekstremizam kojem volimo da aplaudiramo i kojem se divimo. Ali to ne znači da imamo pravo da prihvatimo, da se odreknemo onoga što je naša teritorija, jer dozvolit ćete, po tom principu i u mnogim drugim zemljama u okruženju bi se menjale granice mnogo brže nego što bi se menjale granice Republike Srbije. Zato to vlada Srbije ne može da prihvati.
ali zato sam svestan i zato dobro znate da smo radili težak i najgori posao. Profesionalno mi je najteži dan bio kada sam dan posle Briselskog sporazuma, jer je Dačić imao obavezu u Americi, ako se ne varam, morao da odem u Kosovsku Mitrovicu da objasnim svim Srbima šta je Briselski sporazum. I tada sam im rekao jednu rečenicu. Ceo dan i celu noć sam trpeo uvrede, psovke, fizičke napade. To je moj posao kao predsednika vlade da trpim od svog naroda. Tada sam im rekao jednu rečenicu. Zapamtite, kao što smo napadali Dejtonski sporazum. I danas sam mogu da nađem gde nam je Grahovo, gde nam je Drvar, gde nam je Petrovac, šta nam je sa Ključem, šta nam je sa Glamočem, šta nam je sa okolinom Sarajeva, gde su Srbi živeli od Ilidže, Vozuće, Rajlovca do mnogih drugih stvari. Danas nam je Dejton sveto pismo koje štiti prava Srba, koje štiti prava Republike Srpske i koji čuva Republiku Srpsku. Njima sam tada rekao, pozivaćemo se na Briselski sporazum, biće nam kao sveto pismo. I pogledajte danas. Danas se događa to da albanska strana ne ispunjava Briselski sporazum. I ja mogu da vidim i zašto. Ja čitam prevedeno, ne znam, ne mogu da se pohvalim da znam albanski jezik, ali čitam prevedenu i albansku štampu sa Kosova i sve drugo. Vidim kakve su razmirice, kakve su tenzije među njima i kako to izgleda. Ali oni dugo neće imati bolju političku situaciju da bi mogli da isporuče ono što je dogovoreno u Briselu. Oni naravno svaki dan koriste priliku da nas napadnu, ja to i prećutim. Jer kad pričaju o nekim dogovorima, oni ih drugačije tumače, nije ni važno. Zato što mi sa njima moramo da radimo i moramo da razgovaramo. Onaj ko neće da razgovara i ko misli, to će da se reši, što pričaš ti sa njima? Jer bih dobio bezbroj aplauza sad da kažem, dosta je bilo razgovora, sad ćemo to da isečemo i nema više. To su takve gluposti da nemam reči. Tamo živi veliki broj ljudi. A kad biste im rekli sutradana, hoćete da ovde ima 60 poslanika Albanaca sa Kosova, a da vi ne budete poslanici, odjednom bi se svi uhvatili za glavu i rekli bi, stani malo, nećemo baš to tako. Da budemo sasvim iskreni, i tu ste u pravu. Zato nam je potrebna, i zato mislim da su to ljudi razumeli, potrebna nam je ozbiljna i odgovorna politika. S jedne strane nacionalno odgovorna, a s druge strane, nacionalno odgovorna u smislu zaštite i naših granica i naše teritorije, ali s druge strane nacionalno odgovorna iz ugla u kojem ste vi govorili, koja će da znači ne sukobe i ne pogled s visine, da smo mi iberales i da su oni niža rasa i niži narod, što kad pogledate istraživanje vidite da to jedan deo naših ljudi na takav način razmišlja, pre svega o Albancima. A mi moramo da se borimo za to da imamo više Albanaca u centralnoj Srbiji, da prolaze kroz Beograd, da ovde ostavljaju novac. A mi to kad na takav način kažemo, plašim se da, kada se tome suprotstavlja, plašim se da ne razmišljamo dovoljno o svojoj budućnosti. Albanci su narod u narastanju, trenutno su drugi po veličini na Zapadnom Balkanu, mi smo najveći narod, što neće biti slučaj za 40 godina ako sebe ne promenimo i ako ne uradimo nešto i po pitanju nataliteta i po drugim ključnim pitanjima. I o tome neko mora da vodi računa. I kao što vi znate, a znam da znate jer znam sa kojim strancima možete da razgovarate, oni svi prave strategiju na srpsko-albanskom odnosu. Zato što znaju da u narednih 130, 140 godina, jer oni za taj period gledaju, to će biti dva ključna naroda na Zapadnom Balkanu. Mi sa tim ljudima moramo da razgovaramo. Mi sa tim ljudima moramo da tražimo rešenja u budućnosti. Onaj ko ne želi da traži rešenja i onaj ko ne želi da razgovara, taj ne može da razume dobro kakva je